Sad si neka rega. Pa nisam ni ja, dobro reću svima, pa nisam ja ništa rekao sad nego Miljan. Pa ne mogu baš tačno se setim. Ne mogu majke, stvarno. Kao da je bilo prije 15 godina, a ne prije 2 sata. Zato reći da poli nas od toga. Prije sada sve bih nekrije. Ali ne mogu sad se setim. Pitao sam je... Vidim da je to bilo jako komplikovano, verujem da se ne sviše pričao. Pitao sam je bilo jako komplikovano, pitao sam je za ovih 5 godina da mi kaže prvi godinu i po dana veze, drugi godinu i po dana veze i dve godine, i posljednje dve godine. Onda sam je pitao, to je... Sada pet godina. I pitao sam je dva po pol godinu i po dve godine. Pitao sam je za razvod, da bi se razvela, ali tako nešto mi je rekla da se ne bi razvela. A ne, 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 sad sam se setila šta je to pitanje. Ne, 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 Miljan je isto mene, Miljan je to mene pitao, ne Bora. Pitao me šta bi bilo da, to smo pričali o razvodu kad sam ja pominjala pre. I pitao me, samo se ja tu da završim ove, da razmislim svima ove, šta sam mislila. Pitao me da li bi ti dala razvod, kako, kad si, da si pripavala puls ili si stvarno mislila kad si ga pitala za razvod pre, znači ono što smo pričali ovaj, pre zadruge. Pa sam ja rekla da u tom trenutku, ako mislimo na isto, da u tom trenutku ne bi se razvela da je, i nisam se razvela jer je on potencirao to da ne želi, ali da je rekao da, pitao me Miljan da li bi mu bilo lakše, da je rekao da u tom trenutku pre zadruge, kad sam htjela ja da se razvedem, mislim kad smo pričali o tome, rekla sam da bi mi bilo mnogo lakše. I da smatram da ovo bi bilo naravno sve mnogo drugačije i mislim da nije fair. On ga neće da se razvede, on neće ili ti. Ne, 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 to nije on teo prije zadruge da se razvede. On to će sada, ti, pa ne, ti si za to sve za te kuljio sam u munje. Razumijem, da ti se... Kristina, sad samo sekundu. Ne. Bila su pitanja koliko je ona uložila da to opstane ta priča. Da, da. Od toga je krenulo. Znači ima zašto je to. Koliko, pošto je to kao počelo da jenjava, ja sam je pitao u postotku koliko se ona potrudila da sačuva to. Onog momenta, pošto je na njemu non stop ponavlja, da je na njemu pružila šansu razvoda. Rekao, da li si ti više priželjkivala da ili ne? Da bi ja negdje zaključio njemu odnos prema tom braku. Ako nešto pitaš i očekuješ ne, znači da ti ne znači to, a ako očekuješ da, onda šta si uradila da to bude da? E, to je bilo pitanje, to je bilo pitanje, se tako. Zamršeno skroz, nisam ja našla pitanje. Da ili ne? Pa rekla sam. To je, ali ti se prosto krenu vidio. Ti si sam tu neke se oprava pine, to ti mogu ne. Ne, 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 ja sam me odgovorila na to pitanje, da sam, da sam ja inicirala da se mi razvedemo jer smo imali probleme. A on nije teo, on nije teo. To da rekla sam već. On neće da se razvede. Ja sam htjela nije. On neće da se razvede. Potom, sad ti što je žrtva. Znači, moj potom, ne, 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 ne. Ja sam htjela, inicirali smo, mi smo zajedno pričali o tome. I rekla sam da želim to i on je rekao da ne želi. To je bilo neko vreme pre ovoga. Nakon toga mi smo se rastali u ljubavi. Čak poslednje gdje smo pričali, pošto naša godišnjica je bila 26. septembra, mislim, on mene otkako 13 dana pre toga prevario, on je mene i dalje pozdravio, 25. Pozdravio me i čestitao mi je godišnjicu, a pre toga smo pričali da on neće biti tu kada bude bila godišnjica i noć pre ulaska kad su bili u karantinu, kada ima telefon, on je meni rekao da zna da nije bio romantičan i da nije bio tu u tom trenutku za mene pre ulaska i da će sve biti drugačije kad izađe što ih hoće, na drugi način. Da nije se potrudio jer nismo trebali da proslavimo tu godišnjicu pre nego što je on ušao tamo jer bismo bili sve na razvojeni. Sandrijom. I uglavnom... A šta sad ja da... Pa stvarno, ovo je... Nema konfuzije, šta je... Ti slovo ovdje! Ovo, druže, ovo sam ruka, ti ja... Ovo je, jako komplikovana priča, ja razumem. Ja sam postala žrtva i svidao mi se bude žrtva napolju, pa sam došla u reality, da se malo zezam, pa ću novinarom da ubijam ovo sve, da prodam priču, paketiće, ide nova godina, ide nova godina! Božić, ide paketiće, biće paketiće. Uglavnom...